Арсеньевич. Ирина Арсеньевич, нема време. Правительски сала на скреч. Ирина Арсеньевич, prijavila sam se zato što mislim da lepo pevam i očekujem da ću možda. Odlučila sam da ću dalje da nastavim da pevam i nikada neću odustati. Negde tu iza duge, gde ljubav sja. Joj, izjeda me i sekira. Bavim se pevanjem 3 godine. Meni se sviđa rok. Mada imam duge kike i srebrni broš. Moja sestra ima momka, a ja nemam još. Drugari, gledajte me na Happy-u na prvom srpskom talentu.